Ok, ako bi sad u jakom smislu branio neku tezu, ja bih rekao da je neka individua današnjeg umetnika singularnost i nomad. Odnosno, nije subjekt u onom klasičnom smislu i nije neko ko je uvezan unutar jedne postojeće fiksne mreže, recimo. Svi čuveni umetnici iz istorije umetnosti manje više su bili dvorski slikari. Znači, pripadali su nekim tačkama moći, gravitirali su oko njih i u stvari njihova produkcija je zavisila od toga. Na drugoj strani imali smo jedan svet koji se, da kažem, formirao u doba hladnoratovske, ja to čak bi zvao jednom nekom vrstom hladnoratovske civilizacije. Imali smo jedan svet koji je zapravo bio jedna velika pozornica sa dve dominantne scene koje su bile u ideološkom sukobu. Unutar toga, naravno, umetnik je sada morao da se negde, da kažem, dovija, bio je nekada disident, nekada je bio, ne znam, državni umetnik i slično. Međutim, on je tad bio subjekt unutar jedne igre. Međutim, danas, kad on postaje singularnost i kad svet više nije ta velika pozornica, već postaje jedan klaster bezbroj mreža, umetnik mora potpuno novo, čini mi se, mesto da traži. Dakle, kad govorimo o tome da je nomad, to ne znači da je on neko ko se non-stop seljaka u smislu, da kažem, klasičnog. On prosto treba, kako bi to Deleuze rekao, da je neka vrsta mentalnog nomada. Dakle, da je neko ko ne želi da ostane na jednom, ne pristaje na jedno, želi da u stvari sve vreme otkriva novo, prepoznaje nove elemente. U tom smislu mi se čini da biti nomad pre svega znači istraživati danas različite, da tako kažem, konstelacije iz kojih nastaje neka vrsta postojeće produkcije. Odnosno, ona je negde, ako hoćete, teorijski jako zanimljiva. Zašto? Pa zato što u stvari nam govori o tom nekom rasporedu sila koji nam omogućuje da uopšte nešto unutar jedne istorijske epohe vidimo ili, da tako kažem, izreknemo. Dakle, jedna je potpuno nova situacija gde je zadatak umetnika da zapravo učini vidljivim te nevidljive sile koje oblikuju našu dominantnu realnost. U tom smislu on više ne može da funkcioniše kao što je do sad funkcionisao. Nema privilegovano mesto onoga koji vidi, koji je. Naprotiv, on sad mora da bude jedna vrsta vrlo, kako bih rekao, inovativnog istraživača vlastite savremenosti. I to je u stvari njegova ključna pozicija. To znači da on zapravo postaje istraživač najrazličitijih fenomena, pokazuje kako su oni nastali unutar dominantne realnosti i pokazuje ono što je, čini mi se, jako važno u funkciji ili čija su funkcija moći, sila i slično, te različite, da kažem, dominantne realnosti. Tako da umetnik nije ad hominem, volim ovog ili onog, naprotiv, on se upravo bavi otkrivanjem tih, da kažem, fundamentalnih odnosa sila, čini ih vidljivim, zato što je ova dinamika, ovo ubrzanje ogromno i u tom smislu je umetnik neko ko je jako, da kažem, ono, važan na početku 21. veka, ali samo ako promeni svoju poziciju. Ako ostane tradicionalni umetnik, on je automatski u funkciji, da tako kažem, kapitalističke mašine. I to je sad jedan potpuno novi zahtev. Čini mi se da na jednoj strani imamo nešto što bi se moglo nazvati iz one linije Hegelove, pa preko Heideggera do Žižeka, sve marginalizaciji umetnosti, kao nečemu što više nije za nas savremene toliko važno. A na drugoj strani odgovor na to jeste u stvari radikalna promena i mesta umetnika, ali i samog razumevanja, da tako kažem, produkcije, umetnosti, sistema i svega. Eto, tu mi se čini da je neki novi prostor, ne znam. Da, ja bih se nadovezala na ovo što ste pomenuli, zato što mislim da je to jako bitno, a to je, znači, ta marginalizacija umetnosti. Šta uopšte to znači marginalizacija umetnosti? Čini mi se da je to zapravo ta ključna promena ako govorimo, a sve vreme na neki način pokušavamo da govorimo 20. vek, 21. vek. Znači, šta je to što je konstitutivno za tu promenu umetničke pozicije danas? E, to je, čini mi se, upravo ta marginalizacija umetnosti. Znači, ako se vratimo na 20. vek, ono što je, da kažemo, jedno od bitnih obeležja uopšte kako je umetnost funkcionisala, jeste da je ona nekako bila u funkciji reprezentacije moći.
u najširem smislu, bilo da pod tim podrazumevamo neku političku, ideološku ili nacionalnu moć. I možemo da se prisjetimo milion takvih primera, ne znam, od socijalističkog realizma, gde je bila, da kažemo, reprezentacija jedne ideologije, do, ne znam, apstraktnog ekspresionizma i one čuvene kovanice, oružje hladnog rata. Znači, smatralo se da umetnost može da bude moćno oružje, takozvani soft power, i to je nešto što je u velikoj meri određivalo, da kažemo, tu privilegovanu poziciju umetnika koju ste vi pomenuli. I sad kad se prosto vratimo u 21. vek, stvar se malo izmenila. Umetnost više ne reprezentuje moć. Ispostavilo se da tačkama moći, šta god one bile, više ne odgovara ta reprezentacija, šta više da mnogo bolje funkcionišu, znači kada su izvan, da kažem, te reprezentacije. I sad imamo onaj čuveni termin deep state, koji je sad u poslednje vreme aktuelan, koji zapravo upravo pokazuje kako se te tačke moći pomeraju. E sad, u toj jednoj novoj konstelaciji umetnik ima jednu potpuno izmenjenu poziciju. Tu se potpuno slažem sa vama u tome da ta neka aura izuzetnosti više, čini mi se, ne prati umetnika. I to nema veze sa samim umetnikom, sa kvalitetom njegovog rada, nego je to prosto efekat upravo te marginalizacije umetnosti. I to opet postavlja umetnika, ali ja bih tu sad malo proširila priču, znači ne samo umetnik, nego već kad posmatramo umetnika u okviru neke šire scene, to zapravo baca potpuno jednu ugao i na nekakvu, da kažemo, umetničku scenu. Čini se da umetnička scena na početku 21. veka zapravo funkcioniše ili bi trebalo da funkcioniše ukoliko uopšte hoće da opstane na jedan potpuno drugačiji način. Tu pre svega mislim sledeće. Kada kažemo umetnička scena, to je, mogli bismo da kažemo, jedan projekat koji je vezan za 20. vek. I tu je, ovo što ste vi pomenuli, to su te čuvene scene, parizka scena, njujorška scena i slično. Znači, to je nešto što u velikoj meri konstituiše umetnost 20. veka i to je jedan model koji smo i mi nasledili. Međutim, kada kažemo umetnost, kada kažemo umetnička scena, mi bismo mogli da kažemo da je to jedan sistem, manje ili više uređen, centralističan. Zašto? Pa zato što su tu umetničke institucije kao nekakve ključne tačke moći. To je, da kažemo, neko najopštije određenje umetničke scene. Znači, ono što je karakteristično za umetničku scenu jeste, da kažemo, ta neka vertikalna forma povezivanja i centralizovana i hijerarhizovana. Znači, tu su institucije, tako da se ne postavlja u odnosu protiv, ali u svakom slučaju ima taj neki odnos koji gradi sa institucijama ili izvan institucije, jer su to bitne, da kažemo, pozicije moći. Sad, kad govorimo o 21. veku, stvar se malo izmenila. Tu bih se opet nadovezala na to što ste vi rekli, svet je prosto promenjen, mnogo je kompleksniji. Imamo, da kažemo, sad taj pojam mreže koji je zapravo mnogo relevantniji. Tako da taj jedan centralizovan i hijeratični sistem, mislim da više prosto nije u funkciji, prosto nije operativan. Znači, umjesto, da kažem, te vertikalne povezanosti, sad se nameće potreba za jednim drugačijim načinom povezivanja. I mogli bismo da kažemo da je to neka, da kažemo, horizontalna vrsta povezivanja. Zašto? Pa zato što je taj prostor umetnosti koji je definisan upravo tim procesom marginalizacije umetnosti toliko sužen, tako da jedna ta centralizovana, kruta, nefleksibilna forma, to su, da kažemo, sve neki atributi koji se vezuju za tradicionalnu scenu, modernu scenu, pritom opet tu pravim razliku između modernog i savremenog. Znači, kad kažem moderna, mislim pre svega na 20. vek, a savremeno na ono što je 21. vek, da jedna takva struktura koja je definisana i koja je na neki način jedno od njenih ključnih obeležja jeste, da kažem, ta neka segmentiranost. Znači, imate s jedne strane institucije, s druge strane imate niz nekakvih struja koje se bore ili trude da dođu na poziciju ili moći ili prosto da nametnu neko svoje shvatanje umetnosti. E sad, kad se vratimo na 21. vek, vraćamo se na 21. vek, ono što se zahteva jeste jedan prosto novi tip povezivanja koji je fleksibilan, koji je otvoren,
koji je promenljiv, koji je temporalan, znači koji prosto se prilagođava okolnostima i uračunava promenu i menja se u hodu. A što su sve neke stvari koje čini mi se u nekom tom modernom shvatanju scene prosto ne mogu na taj način da funkcionišu zato što su to prilično krute i nefleksibilne strukture. Čini mi se da se sad nameće jedan novi pojam. Novi pojam, to zapravo uopšte nije novi pojam, vrlo je stari pojam, ali nekako on je možda da kažemo taj neki upgradeovani način funkcionisanja scene, mislim na platformu. Znači imamo jednu reč koja nam je poznata, ona se negde pojavljuje u političkom registru, sa digitalnim tehnologijama postaje, da kažemo, opšte prisutna u svakodnevnom govoru, ali ona čini mi se na neki način ocrtava tu razliku između scene, te moderne, 20-vekovne, i one koja bi zapravo trebala sada da postoji u tom izmenjenom, promenjenom, umreženom svetu. Znači, platforme su ta jedna, da kažemo, otvorena, fleksibilna struktura, za koja je istovremeno i participativna i performativna. Zašto? Zato što ne poznaje, da kažemo, te granice i u stalnom je kontaktu sa spolja, tako da iz tog razloga bi mogli da kažemo da je i performativna. I ono što je ključno, ona nema, da kažemo, to centralističko uređenje i nema, da kažemo, tu neku hijerarhijsku matricu, već je neko čvorište, neko tačka povezivanja koje uključuje pojedince, grupe, umetnike, teoretičare, kritičare i institucije, ali ono što je za nju, čini mi se, mnogo specifičnije, jeste da ona može da funkcioniše i bez institucije. Sad, to naravno ne znači da institucije nisu bitne, da stvar može da se vodi mimo institucija, naprotiv, institucije su i tekako bitne i u nekom lokalnom i u nekom regionalnom smislu, ali ono što se sad izmenilo jeste da ta njihova pozicija, koja je tradicionalno privilegovana, prosto više nije takva, nije default. Znači, da bi to ostale nekakve privilegovane pozicije, one moraju da budu povezane sa nekom produkcijom. Kad kažem nekom produkcijom, mislim na umetničku produkciju, mislim na kritičku produkciju, mislim na teorijsku produkciju. Znači, jedino tako povezane sa produkcijom i kao nekakve tačke visokog intenziteta, one zapravo mogu da figuriraju u tom jednom novom horizontalnom sistemu povezivanja. I u tom smislu čini mi se da je to nešto što zapravo s jedne strane nije toliko sad stvar izbora u smislu možete se za to opredeliti ili ne, već da je bukvalno možda jedini način da sama scena opstane, jel, kao što vidimo, prosto taj registar umetnosti, pogotovo savremena umetnosti, toliko se suzio. S jedne strane, mi možemo da kažemo da je to neki lokalni proces, ali s druge strane, to i nije toliko lokalni proces. Čini mi se da je to sad deo jednog mnogo šireg procesa. Mogu bi se reći da zapravo je čitava modernost dolazak do površine. Odnosno, Evropa je opsednuta tom transcendencijom. Mm-hmm. I kad god imate... Vertikalom. Da, kad imate scenu, vi u stvari imate jedan niz transcendentnih pretpostavki. Režiser, glumci, neko je napisao taj komad, neko je to usredio. Znači, postoje gore koja sad tu scenu na ovaj novi način oblikuje. Naravno, kad god govorimo o nekim surogatima scene, a često upotrebljavamo scenu, to nam je prosto, ono, tako reći, neka podsvesna, mi u stvari još uvijek nismo došli do horizontale, do, da tako kažem, ne vertikalnih, tih arborescentnih struktura kojima zapad prosto je opsednut tom strukturom drveta, tom vertikalom, doći do korena, tom nekom arheologijom umetnosti koja sve vreme traga za izvorima, za korenima, za suštinom i slično, prosto je jedna, da tako kažem, umetnost mapiranja. Vi prosto nešto izmapirate, konstatujete, povežete i samim tim ste se prebacili u sferu, da tako kažem, mreže. Naravno, kako imamo hijerarhizovane, da tako kažem, najrazličitije konstrukte, mi zapravo prihvatamo tu asimetriju koja proizilazi iz odnosa moći.
Dakle, ceo što jeste u tome da onog momenta kad ste vi izašli sa scene, vi ste zapravo u novim odnosima moći. Ne znači da nema moći, ali ona više nije na onaj način postavljena na koji je sa, da tako kažem, jednom metaforom scene i uopšte ono što je prihvaćeno tim jednim teatarskim. U tom smislu, meni se čini da zapravo kada umetnik postaje nomad, on počinje da se kreće u najrazličitijim medijima, on počinje da se kreće kroz najrazličitije institucije. Dakle, ovo što ste mi malo pre rekli, da, ne dovodi se u pitanje institucije, mediji i slično, razni su, jel te, mada je pitanje sa mrežom koliko više postoji, koliko mediji ima smisla, ali okej, okay, zadržimo to. I sad, u stvari, šta vi imate? Vi imate jednu singularnost koja se sa tim drugim čvorištima i tačkama povezuje na nove načine. Dakle, ona više nije određena nekom režijom, nekom scenografijom, yes, nekim scenaristom i sličnom, nego zapravo sama produkcija je već način povezivanja. Sama produkcija je neko mapiranje te savremenosti na jedan nov način, kako? Tako što bi se otvorila mogućnost da se i druga mapiranja, nauke, filozofije, postave preko nekog fenomena i mi bi onda mogli da vidimo zapravo šta se... Evo, recimo, sad je jako zanimljivo post-istina, post-činjenice, post-demokratija, post-mislim. Od jedan put je post dobilo jedno sasvim novo značenje u odnosu na, ajde da kažem, 80. i postmodernu, gde sad post ima jednu, da kažem, potpuno novu ulogu koja je, po mom sudu, izvanredan prostor za to detektovanje i preklapanje različitih karata. Gde je, recimo, istina za kojom traga nauka, do koje tačke je ona došla kad znamo ko finansira, kako, koji su centri moći, koji su istraživački i slično, ali ništa bolje nije ni umetnost. Znamo ko su naručioci, znamo ko su moćne galerije, moćne institucije i slično. I mi u stvari sad imamo jedan paradoks, da zapravo ono što nam je omogućilo 21. vek, jedan veliko ubrzanje, ogromno nove tehnologije, zapravo paradoksalno zatvara priču. Tako da umetnost za koju smo očekivali da će biti, da kažemo, ono, sad s novim tehnologijama, odnosima i slično, na novoj poziciji ono se zapravo zatvara u jednu vrlo usku, ono, da kažem, blockbuster umetnost, umetnost ono, korporacijska koja se prodaje, muzejsko-korporacijska, i ono što je bila neka alternativa, zapravo je to što je marginalizovano, čemu mi sad pričamo, kao nekom marginalizaciji, zato što je jedan užasno uzak broj stvari ostao na sceni. Ostao u starom sistemu vrednovanja, hijerarhije i slično, i sad imate mega zvezde koje prodaju za milione, ali njihov broj je užasno mali. I ono što je vrlo važno, zbog zahteva tržišta, oni su odavno prestali da budu inovativni, provokativni, ili na bilo koji način da korespondiraju sa savremenošću. Dakle, sad imamo jednu neverovatnu situaciju. Onaj koji koristi savremenošću kao umetnik, on je singularnost. Onaj ko ne, on je subjekt unutar, da kažem, starog umetničkog sistema koji je pretpostavljao ono, velike umetnike, čuvena remek dela i slično. Cela naša istorija umetnosti je istorija remek dela. Ko je neko rekao, ovo su remek dela. Zašto? Ne znamo. To stari dobri Dišanse sa tim uvek vrlo dobro sprdao i zezao ono dadaistički, zato što zapravo mi ne znamo zašto je to. Olajte. E sad, u toj konstelaciji čini mi se da je izlazak iz klasičnog čitanja, dakle, scene, dominacije umetničkog dela, umetnika kao privilegovane pozicije i slično, sve ono što mora da se promeni da bi došli do novih čitanja. I to je sad neka nova situacija. Kad kažete mreža, to znači potpuno nove odnose, nova čitanja, novi tipovi distribucije znanja, umetničkih dela, svega. I zapravo, po mom sudu, jako važno okretanje površini i kartografije. Samo što dalje od transcendenta, samo minus taj gore jedan, taj neki transcendentni koji determiniše celo polje, što bi Lakanovci rekli, gospodar znači. Dakle, taj koji određuje celo polje, da li je to u Muzej moderne umetnosti, da li je to, nemam pojma, neki veliki kritičar, nebitno je. Jeste, ja mislim da ono što se takođe promenilo
u 21. veku jeste što te neke podele, klasifikacije, kategorije, kojih je pun 20. vek, prosto više ne funkcionišu danas. Na što mislim? Pa kad govorimo o 20. veku, imamo, ne znam, visoka umetnost, masovna umetnost. Imamo, ne znam, lepe umetnosti i primenjene umetnosti. Imamo mainstream, alternativa. To su sve neke stvari koje su danas samo recidiv 20. veka, ali više nisu funkcionalne u nekom savremenom trenutku. Znači, stvar se toliko usložnila, toliko je kompleksnija, da vraćanje na tu vrstu podele, na taj jedan dualni mod koji, pomenuli ste, negde je jako blizak uopšte zapadnoj civilizaciji i negde je tradicionalno ga nekako prihvatamo, ali da kada govorimo o nekoj poziciji umetnika u 21. veku, on prosto mora da misli van tih kategorija. Zašto? Pa zato što one prosto više nisu, da kažem, operativne. Znači, jedan umetnik ili jedan kritičar ili jedan umetnički kolektiv može da radi u varijanti no budget, a može istovremeno da bude deo nekog velikog institucionalnog projekta. Znači, to su samo različiti okviri u kojima se on kao pojedinac, odnosno singularnost, kao što ste rekli, pojavljuje. Znači, taj finansijski okvir nije nešto što njega definiše. Tako da u tom smislu kaže to je mainstream, to je alternativa, mislim da treba vrlo oprezno s tim. Zašto? Pa zato što više ne postoji, da kažemo, ta granica. Ne postoji, da kažemo, taj okvir koji je mainstream, a taj okvir koji je alternativa. I onda vrlo često vidimo da ljudi se kreću zapravo i u jednoj, i u jednom i u drugom okviru. Znači, to nije nešto što konstituiše njih kao umetnika, već je to zapravo njihova produkcija. A taj finansijski okvir je neka promenljiva. I u tom smislu mislim da su sve te kategorizacije na neki način neki recidiv 20. veka koji prosto treba odbaciti. Prosto treba na neki način misliti drugačije. Misliti, znači, u jednom pluralističkom ključu koji nema veze sa tim nasleđenim, da kažem, kategorijama iz 20. veka. Pa, ja bih se složio sa vama. Mislim da ono što se sada događa jeste zapravo ono što se teorijski često naziva, recimo, semantičkim void, semantic void ili semantička praznina. Naime, stvarnost se mnogo brže menja nego što jezik uspeva da formira pojmove za to. I mi, u stvari, da tako kažem, koristimo neku vrstu zombi pojmova, koje ste vi sad pomenuli, neke kategorije koje možda nešto nam kažu, ali zapravo vrlo malo. I to možemo da imamo i u svakodnevnoj političkoj, gde vrlo često imamo, kako se povuku, da kažem, klasične hladnoratovske, bukvalno retorike, ne bi li se neki fenomen objasnio. Ne znam, sad su Rusi hakovali izbore u Americi, sad su, ne znam, ovo uradili Kinezi, i tako dalje. U jednom momentu vi, u stvari, počinjete da otkrivate da to zapravo nema neko, ajde da tako kažem, nešto vam ne donosi. Zašto? Pa zato što je zombi pojam i živi mrtav. Mislim, zvuči kao da objašnjava, a zapravo je ništa. U tom smislu, čini mi se da umetnici sada moraju da zapravo budu radikalno svesni upravo te semantičke praznine. To da se stvarnost, i zato si govori o velikom ubrzanju, tako brzo menja, da jezik kasni za njom, dakle ti naši nastojanja da negde opišemo to šta se događa, i najzad da upravo svest o tome zapravo radikalno menja poziciju. Dakle, kao singularnost ti se uvezuješ. Ne zanima te scena, ne zanima te gde si, tip produkcije zavisi od problema, koji problem želiš da osvetliš, na koju stranu, koja pitanja postavljaš. Ne postoji više ja sam ovo ili ono, nego naprotiv. Upravo ta nomadska pozicija mi omogućava da ako treba ovde snimim video, tamo uradim grafiku, ovde fotografiju, ovde samo razgovor može da bude. Dakle, umetnik je u jednoj potpuno novoj poziciji. I s druge strane, ono što mislim da je jako važno, ne treba, ako već zagovaramo da umetnik nema privilegovanu poziciju, onda ne treba ni ceo fokus da bude na umetniku. To je sad jedan sklop u kome su kritičar, institucije, umetnik.
Dakle, možemo pretpostaviti da i u idealnim okolnostima neki umetnik koji ima, da kažem, aj sad po navodnicima, neke siromašne strategije, minimalne pristupe, zapravo od velikih moćnih institucija, minimalne zahteve ima. Da, da. Dakle, možemo da pretpostavimo da ne trebamo da ga guramo u onu poziciju privilegovanog mesta, ako već govorimo da se nešto promeni. Da, tu bih se nadovezala ovo što ste pomenuli, znači, ti neki, da kažemo, animoziteti, da ih tako nazovemo, koji postoje i čini mi se da su već malo i deo našeg lokalnog folklora između umetnika teoretičara ili umetnika kritičara. To takođe mislim da je nešto što je neka nasleđenca iz 20. veka. To je nešto što ide, da kažem, iz te moderne scene koja je zapravo segmentirana, ima nekakve struje i ona tako funkcioniše. Znači ono što prosto je nekako, čini mi se, ključno, jeste da se na neki način prevaziđu oni, ti animoziteti. Jer oni ne samo da nisu funkcionalni, već su opasni. U smislu da su opasni po samu scenu, po opstanak same scene. Znači, u tom smislu, tu bi stvar trebalo radikalno izmeniti i opet, ponavljam, raditi na tom nekom drugačijem povezivanju. Jer ako pogledate, znači, što ste pomenuli, zombi pojmove, znači, kao neki zastarali pojmovi, ispražnjeni od smisla koji se koriste, tu bi čak mogli stvari još zaoštrenije da posmatramo, da je nekako njihova funkcija upravo da vraćaju na to neko staro stanje, znači, održanje nekog status quo stanja, odnosno, održavanje, odnosno da se to neko mišljenje promene zapravo zaustavi. Čak se čini da oni neki put imaju i takvu funkciju, znači bukvalno kao neki filteri koji treba da spreče da se neka promena misli. I otud to stalno vraćanje na neke kategorije koje su zapravo vezane i prosto nastale su u nekom prošlom periodu, u 20. veku. Ja bih se jako složio s vama, ali mislim da bi to moglo da se zaoštri ako bi se recimo sledila jedna linija razmišljenja Waltera Benjamina. Vi biste sad mogli da kažete, pa dobro, okej. Okay. Ono što će Benjamin reći kad se koriste stari pojmovi, on eksplicitno ih nabraja koji su to pojmovi, ne znam, lepota, istina, bla, bla. Da u stvari šta imamo? Pa mi zapravo imamo da se umetnost tako prebacuje u funkciju fašizma. I ono što se meni se čini sada promenilo, to je da zapravo mi nemamo više tu, da kažem, klasičnu estetizaciju politike, već imamo jednu vrstu estetizacije kapitala. Dakle, nemamo više to da sad mi možemo da kažemo, aha, ovi pojmovi kada se preuzmu su u funkciji fašizma, već naprotiv, imamo nastajanje nekog novog fašizma, koji se zapravo sada sprovodi u ime naše sigurnosti, u ime neke reda, izvesnosti, naših zapadnih vrednosti i sl. I vi sad u stvari dobijate jednu potpuno novu formu fašizma, koja zapravo se zasniva na rasizmu bez rase. Koja u svojoj osnovi ima da smo mi sad rasisti zato što smo pripadamo jednom community, u jednoj zajednici i svi ostali. U tom smislu mi sada za našu zajednicu tražimo privilegovano mesto. U tom smislu zajednica koja se zvala umetnici gubi privilegovano mesto. Nove političke snage žele da zadobiju neko privilegovano mesto, ali je po meni stravična istina da je privilegovano mesto nešto što više ne pripada ovom vremenu. Dakle, to jeste glavni problem. Iz tog ugla kad to posmatramo, mi u stvari možemo da vidimo da je estetizacija kapitala nešto što nas onemogućava da tako jednoznačno i jasno lociramo tačke moći. To su sada neke hibridne tvorevine, vojno, političko, ne znam, high technology firmi, Silicon Valley, razno raznih lobista. Dakle, imate jedan kompleksni, da tako kažem, entitet koji sada, uslovno rečeno, jeste neko čvorište moći. Njemu, u klasičnom smislu, ne treba više reprezentacije. Znači, ono što smo mi imali od dvorskih umetnika do, ajde da kažem, avangarde, post-avangarde, neo-avangarde ili post-avangarde 20. veka, ekspresionizam i slično, to je imalo neke, da kažemo, estetičke, u smislu
estetizacije politike neke funkcije. Danas, prosto ti centri moći nemaju potrebe više za reprezentacijom. Oni imaju potpuno drugi, da tako kažem, ulaz u priču i potpuno drugačije strukturiraju moć. U tom smislu, klasičnom reprezentaciji umetnik uopće nije potreban. To je novi fenomen. I zato se moguće, izvinjavam samo, zato se možda pojavljuje taj osjećaj marginalizacije. Možda glavni argument koji bi bio protiv te teze o marginalizaciji ove umetnosti bio bi umetničko tržište. Znači, ako pogledamo umetničko tržište i ako pogledamo koje se to svote novca pominju, sa koliko cifara, mogli bismo zapravo da dođemo do potpuno suprotnog zaključka, da nikad nije bilo bolje umetnosti, sudeći po broju umetnika, velikih umetnika i po ciframa koje se vrte. Međutim, ono što je tu ključno, a to je da to zapravo nema veze toliko sa umetnošću, sa kapitalom. I u tom smislu taj vaš termin estetizacije kapitala je jako zanimljiv. Znači, to su stvari koje sada nisu više vezane za registar umetnosti. To najbolje pokazuje što većina tih radova na neki način nestane, ali bukvalno nestane iz registra umetnosti i završi u nekom, ne znam, u nekom privatnom vlasništvu ili u nekom investicionom fondu. I onda se pojavi, ne znam, u sledećem krugu, opet kad to se budu stekli uslovi na tržištu. E sad, ako bismo krenuli, šta bi bila, da kažemo, ta ključna razlika između 20. i 21. veka, koja, da kažem, menja tu poziciju umetnika, ono što se tu definitivno promenilo, iako na prvi pogled u stvari deluje kao da se ništa bitno nije desilo, znači većina praksi koje su postojale u 20. veku prisutne su i sada. Ako krenemo, ne znam, od tradicionalne slike, koja i dalje dominira na umetničkom tržištu, ako krenemo od abstrakcije ili od nekih, da kažemo, avangardnih praksi, znači mogli bismo da dođemo do zaključka da se ništa tu specijalno nije promenilo. Ali ona, čini mi se, bitna promena u odnosu na 20. vek jesu digitalne tehnologije. To je nešto što je sada, da kažemo, bitna razlika u odnosu na 20. vek. Znači, mi o digitalnoj kulturi možemo u jakom smislu da govorimo tek nakon 2000. godine. Zašto? Pa zato što su digitalne tehnologije ušle ne samo u umetnost, već praktično u sve segmente svakodnevnog života. I sad, tu je nešto što je zanimljivo, što se pojavljuje, jeste da se čini da kada govorimo o digitalnoj umetnosti, ona se nekako pozicionira kao zasebna kategorija u odnosu na savremenu umetnost. I to nije samo, da kažem, na nivou utiska. O tome su prosto neki kritičari pisali, evo sad mi pada na pamet, ne znam, Claire Bishop je, čini mi se, 2012. imala taj jedan tekst koji je onako vrlo zanimljiv, Digital Divide. Ona je to nazvala Digital Divide, Contemporary Art and Digital Arts. Znači, već u samom nazivu mi imamo, da kažemo, neke dve kategorije. Opet kategorije i opet nešto što nas vraća na 20. vek. Ispostavlja se kao da digitalne umetnosti zapravo funkcionišu kao neki zaseban registar. E sad se postavlja pitanje zašto. Ona je dala tu neko objašnjenje u smislu da digitalne umetnosti nisu dovoljno uključene u institucionalni sistem i da je to, da kažemo, neki razlog zašto su sklonjene. I taj njen tekst je naišao na vrlo burne reakcije u smislu pre svega umetnika koji, da kažem, rade u tom registru digitalnih umetnosti, jer su oni rekli da oni, prosto, iako nisu prisutni u tom registru savremene umetnosti, oni dosta rade, imaju veliku produkciju i to su, znači, neke neosporne činjenice, imaju svoje festivale, AS Elektronika, Transmedijali i sl. Ali čini mi se da nije problem sada u tome, da kažem, u samoj produkciji, produkciji kada govorimo o digitalnoj umetnosti, mislim da je tu problem mnogo širi i on opet ima veze, mogao bi u stvari da se dovede u vezu sa ovim što ste rekli pod pojmom estetizacija kapitala. Digitalne tehnologije su same po sebi otvorene, dostupne, participativne. I one kao takve čini se da nekako nisu u logici dominantne paradigme. A koja je dominantna paradigma? Pa to je logika kapitala. I čini se da pre svega tu treba tražiti taj razlog zašto digitalna umetnost nije u jačem smislu integrisana u savremenu umetnost i zašto uopšte praviti, da kažem, tu razliku između savremene umetnosti i digitalne umetnosti. Znači, ako se stvar posmatra
malo šire razlozi za to što su, da kažem, digitalne umetnosti još uvek malo sklonjene, upravo to što zapravo taj nivo otvorenosti, dostupnosti, participativnosti, interaktivnosti nije u logici kapitala. Na jednoj strani sistemski, menja se svet i nema više scene. Na strani on samo histeriji, toj šizi kapitala, negde marginalizuje, uslovno rečeno, nešto što je, jel te, šta je primorna nauka, je spasti, nauka je ta koja će nam, jel te, čitavu stvar učiniti bolj život konfornim i slično. I s tog ugla gledano, za nas imamo apsolutnu dominaciju nauke. To je zaista situacija koje, sad kad bismo nek gledali, to su je kriza humanistike, umetnosti, čitav niz fenomena koji se javlja, kažemo, u prvoj polovini 21. veka, zapravo efekat samog sveta, samog sistema, sam kapital počinje da na nov način. E, to su prema se svoje. I čini mi se, zapravo, treba jako puno eksperimenta. Ja samo tako možemo da ukušto, ajde kažem da živimo u toj nekoj, ja sam veliki umetnik ili ja sam u superluci ili slično. S ovom dinamikom neki, kao što su funkcionalni sad. Da, da, to što ste rekli, eksperimentisati. Evo možda za kraj, pošto čini mi se da smo ovaj, pri kraju, bi znači trebalo izdvojiti šta je to umetnik, ko je umetnik u 21. veku, u čemu se znači njegova pozicija promenila. Ono što bi svakako se jedna od ključnih stvari koje bi za nekog umetnika koji hoće da bude savremen, je da mora da uključi avangardno iskustvo. Ste avangardu i pomenuli. Znači, ta neka ideja eksperimentisanja, ta ideja neprihvatanja onoga što je onoga što je institucionalno, to je znači neko koje mi imamo iz 20. veka i to iskustvo ide pre svega iz avangarde, kao da kažemo polazišta te jedne radikalne linije mišljenja. Čini mi se da za savremenog umetnika ključno je da uračunava, da kažemo, taj jedan potencijal avangarda nosi. Zašto? Zato što jedino to može znači da ga okrene upravo tom eksperimentu, otvaranju i pokušaju znači mišljenja drugačijeg same te promene. Znači ta neka ideja da je umetničko delo estetski umet, mislim da je u tom smislu vrlo retrogradna, a povremeno nekako izbije na površinu. No, niko od nas nema ništa protiv estetske vrednosti, što više si smo navikli na nju, je postalo prosto deo nekih naših potreba i umetničkih radova, posmatramo nekakvo estetsko iskustvo, ali ono što se nameće za savremenog umetnika jeste da upravo uračunava, znači, i to jedno avangardno iskustvo, jer upravo je jedna, da kažemo, novo mišljenje koje ga otvara za eksperiment i za nekakve povezivanja i za uopšte drugačije, za drugačiji odnos prema realnosti i uopšte, kako da kažemo, kritički odnos prema savremenosti, što je, čini mi se, ključna komponenta savremenog umetnika. Jeste, i čini mi se da upravo na to treba vezati upravo točnije, ali par puta promenu sveta. Dakle, kad kažemo da svet koji je bio shvaćen kao pozornica, velika, svetska, bla, bla, menja i zapravo postaje mreža, mi bi, čini mi se, morali u vidu da upravo ta svet kompleks, neku vrstu kompleksnog sistema, gde mi više sada više nemo da na svet gledamo kao što smo gledali na neku pozornicu, nešto pojavi, odigra svoju ulogu i tako dalje. Uzimamo svet kao jedan kompleksni sistem gde su razno razne reakcije, zapravo gotovo feedbackovi, interakcije i slični fenomeni, potpuno novi i mi ih više ne kontrolišemo na način na koji smo to ranije postavili. Dakle, ono što sad preti jeste u stvari mogućnost jedne, ako hoćete, jednog incidenta, jednog ozbiljnog, uslovno rečeno, skliznuća unutar naše civilizacije koje bi moglo dovesti do implozije čitave civilizacije. U tom smislu mi sad imamo tu obzirom strata novih tehnologije i čitavog niza fenomena, da tako kažem, inženjeringa i slično, shvatamo, aha, pa nove tehnologije su to što zapravo pokreće jednu stvar na novu stranu. Ta stvar je jedan.
Dakle, ono što nama sad stoji jeste da mi, a to jeste mi se zadatak umetnika, prvo iz te nove poslije situacije posmatraju svet. On više nije onaj klasičan humanistički, mi smo u jednom poslu, gde vrlo brzo dolazi artificial intelligence i novi odnos sa tim entitetima kao što su veštačke inteligencije ili već. U tom smislu mi se čini da je stvar još dodatno komplikovana. Ali dobro, ako sad ljudi imaju pitanja... Da, upravo je završeno predavanje, uvodno predavanje koje je umetnik u 21. veku online konferenciji. Ja ću preneti pitanja koja smo tokom razgovora i time završavamo uvodno predavanje i da se zahvalimo Jovanu Čekiću i profesorki Maji Stanković što su izdvojili vreme za ovu konferenciju. Prvo pitanje Jovana s Twittera, ja ću možda parafrazirati ili već preneti u celosti. Kakva je budućnost institucije u 21. veku i kako funkcionisati sad pod navodnicima na tom holu? Pa, kako bih rekao, budućnost je neizvesna u smislu klasičnog shvatanja moći. Kadašnja čvorišta moći raznih institucija su bila neka defaulta. Znači, prosto imali moći koje su birale načine bivanja. Sada su stvari polako, ali sigurno obrću. Institucije postoje ako nisu uvezane u drugačije sisteme. Dakle, nemate tender ako nemate opasne bankarske, finansijske u backgroundu. Nemate tender ako nemate provokativne, izazovne izložbe koje posećuje ogroman broj ljudi. Kad pogledate, vidite, nije više Tate Modern nešto što je default ili bilo kakva institucija, nagrada Turnerova, bilo koja, Oktobarskog salona i sl. Već je zapravo proizvod jedne potpuno nove konstelacije. U tom smislu da budućnost institucija sigurno više nije izvesna kao bila, da kažem, do ove promene i da u stvari institucije moraju da se zasnivaju nekim vrsti intenziteta. Negde su, nema veze da ste u centru ili nego koji intenzitet produkcije onoga čime se vi bavite. U ovom slučaju, ako se radi o umetnosti, budu samo muzeji, to mogu da budu najrazličitije nove community-a, zajednica, koje će u stvari predstavljati, ja da kažem, neke produktivnosti. Imamo drugo pitanje. Korisnik 21. Da li se gubi umetnička veština i izvrsnost u 21. veku? Pa, sad sve zavisi kako razumete craftsman, dakle, kako razumete veštinu. Ako je, imate na tradicionalan način, a to je neka vrsta zanata, metvijeja, gde ste vi, tako kažem, vlastitom rukom nešto, da tu taj mali par žana. Umetnik ne mora ništa napraviti svojom rukom, može samo nešto da izabere. I sama činjenica da je on to nešto izabrao već pomera priču. I to je prosudnuće, ajde da kažemo, ready-made-a i dišanonskih uvida. Međutim, u ovom slučaju, kad govorimo o nekoj veštini, čini mi se da se pre može govoriti o nekoj vrsti akcije u tom kompleksnom svetu. Zašto? Što generalno danas osjećamo neku vrstu dezorijentacije. Manje više svi su negde dezorijentisani i pogubljeni. Ono što je sad neka vrsta velikoća, se orijent, dobro mapirati postoje situacije i neke, da kažem, zanimljive događaje. Zašto? Pa zato što je to u stvari neko novo čitanje dominantne realnosti. U tom smislu, da, ali ono više nije samo zanat, nego i čitanje politike, strategije, politike vidljivosti. Čitav niz elemenata sad pomera priču na jednu novu stranu. Ta nova strana jeste u stvari, da tako kažem, novi tip politika vidljivosti.